Jo, brate, mogli smo neki piknik otići. Pa ne znam, Bona, moglo bi možda malo. Joj, pa gdje bismo mogli otići? Pa brate moj, mogli smo malo ušu. Pa mogli Možemo. bismo. Jo, brate, znate vi put dok će? Nemam pojma, znaš ti? Pa ne znam, Bura. Pa šta ćemo sad? Pa moramo naći put do kuće. Oj, prošlo je tek pola sata, ja sam već gladan. Prošlo tek pola sata, majmuni jedan, ti već gladan. A kad smo već kod toga, gdje nam je Roki? Brate, koga jebe? Ajmo mi na tražimo nešto jesti. Imamo ovdje. Evo ga nešto. Lako. Pa moramo pišati. Pišemo pazi. Pa moramo da od nečega živi. Šta treba to da pije? Moram da preživim. Aj ti prvi pa ti kažeš, ja neću. Šta lepo. Ja ništa ne pijem, vas nisam probao. Ništa da pije malo. Evo te, sve ovako ćeš dobre. Hvala Bogu. 3 hours later.